još uvek na ona. Pred sam kraj pozorišne i baletske sezone u Srpskom narodnom pozorištu premijerno će biti izvedena baletska predstava Katarina Izmajilova, koju je komponovao Rudolf Bruči. Veliki značajan događaj s obzirom da je Bruči vrlo ugledan kompozitor i ostavio je veliki trag u pozorišnoj i muzičkoj umetnosti. Njegova muzika je izuzetno snažna i nadasve dramska, koja verno prati radnju i duhovno i emotivno stanje pre svega Katarine, ali i ostalih likova iz baletske priče. Jedna potpuno nova forma, jedan potpuno drugačiji balet, savremeni balet. Naša publika je navikla na naše interpretacije u klasičnom izvođenju, ali ovo je potpuno jedan izazov i za nas i ja verujem jedno veliko iznenađenje za našu publiku da ćemo imati priliku da im pokažemo jedan novi izraz. Koreografiju je 1977. godine postavio čuveni koreograf Dimitrije Parlić, koji je ujedno i bio reditelj ove baletske predstave, a Konstantin Teša ju je preneo u novu predstavu. Meni je to bilo zanimljivo da te neće koreografija, pogotovo takvog velikana, vratiti na sceni. Drugo, naišao sam na dobru, kako bih rekao, podele, mislim na dobre podele, znači mislim da igrači će apsolutno su dorasli takoj vrsti igre, znači to nije čist balet, znači to je dramski dosta, koje on režijski i dramski vrlo uspešno to uradio. Teša očekuje da će publika prihvatiti balet koji je iza njega bio veliki izazov, jer je zadatak pred njim bio veliki, okolnosti na samoj sceni teške, ali se nada uspehu na premijeri u subotu.